Časne verige Svetog Petra Apostola nisu česta slava. Ovde u Velikoj Plani možda postoji par ljudi i to su manje više ljudi koji su slave Svetog Petra i Pavla letnjeg, pa onda možda neko uzeo da slavi zimskog, to se tako zove letnji zimski. Ja ne znam, ne postoji to letnji zimski kod nas. To je uglavnom uzeto da bi, recimo, dva brata imaju u kući, pa jedan je uzeo da slavi leti Svetog Nikolu, u stvari prenos moštiju Svetog Nikolu u maju, a ovaj drugi slavi Svetog Nikolu zimskog na 19. decembra, i onda da bi oni mogli da slave svako kod svoje kuće, da se posećuju i tako dalje. Ali je bitno u stvari da se tu slavi ličnost Svetog Nikole i u stvari onog njegovog dela, ono njegovog stradanja i učenja vere Hristove. Takođe, sad tu kad ovako to navedem, imamo recimo dosta ljudi koji slave Aranđelov dan, pa onda kaže letnjeg da slave 26. Pa vidite ovako, 26. to je jula, to je Sveti Arhangel Gavrilo, doduše sabor, ali Sveti Arhangel Gavrilo. A 21. novembra je Sveti Arhangel Mihajlo. To su dve različite ličnosti. I onda kaže, slavim ja isto Aranđelov dan, ali čovječe, to su dva različita svetitelja. Pa neko slavi Svetog Vasilija Ostroškog i onda kaže, uzu sam ja da slavim, kaže, i ovog drugog Svetog Vasilija. Pa rekao, to je Sveti Vasilije Veliki. To nema veze, to su dve različite osobe, razlika između njih je stotinama godina, mislim. Ne možemo tako da pravimo cirkus od slavljenja slave, i ovako već to izgleda nakaradno, i obična slava kad se slavi svodi se samo na hranu i na piće, da se to ima nešto se poje, pa se to još slavi mrsno, ne slavi se posno, ima isto tanir jedan, spremite Svetom Nikoli ribu i onda ti daš tamo kod ikone, prerežeš kolač na posno, a ti posjedeš mrsno. Znači, ono u suštini, evo tebi Sveti Nikola, ti jedi ribu, a mi ćemo vamo da krkamo. I kaže, pa dobro ljudi, što to radite, mislim, ako već slavite slavu, slavite kako treba. Pa naš gosti će se uvrede, on rekao, pa ko ti dođe tu da bi jeo i pio taj, bolje ti ne dolazi, ko će da se uvredi. Valjda je ta slava znači da se u ime Božje okupimo, da zahvalimo Gospodu Bogu što smo svi zajedno, da malo popričamo sa kumovima, sa rodbinom, sa prijateljima, bratom, sestrom i tako dalje, da nas ima. A nije valjda sve o tom krkanju. Međutim, kod nas, nažalost, mi stalno pokazujemo da je sve u hrani, ne samo slave, nego i groblja. Kad se izlazi na groblja, to je hrane, do besvesti. I meni teško padne kada vidim to toliku hranu, a znam da imamo kao običaj da se sa groblja ne vraća hrana. A ljudi iznesu stvarno puno i onda tu hranu ne vrate, onda to bace. A toliko ljudi danas ima koji umiru od gladi, u bukvalnom smislu, preko 100.000 ljudi dnevno. To je, ja mislim, otprilike, ne znam koliko, ja mislim, otprilike jedan Kragujevac dnevno ljudi umre od gladi danas u 21. veku. Koliko restorani i koliko ljudi bace hrane u toku dana. Mi smo domaćini i volimo da spremimo da to ima, da se slučajno nešto ne uvredi, ali ja bih više volio da spremimo manje, pa nek se pojede po manje. Ali da se pojede to što smo spremili, a ne da se spremi više pa to ostane. Naši su to duše imali svinje, pa što stane jele su svinje, pomije se naprave, onda to nije jedno, to izmeša se. Tako da se ta hrana nije bacala, nego se i dalje upotrebljavala, posle ti hraniš te svinje ostacima, posle pojedeš ti te svinje i tako. Danas se abnormalna hrana baca kod restorana svuda. Eto vidite koja je to epidemija u 21. veku, epidemija gladi. Nije nam potrebna bolest da bismo umrli, danas ljudi, i to veliki, veliki broj, umiru od gladi. Ja sam bio to u Africi kad sam video, tamo je još gora situacija, tamo ljudi umiru od žeđi, nemaju vodu za piće. Uzmete flašicu jednu pre njima, otvorite, oni tamo skaču svi. A mi, eto,
Imamo na svakoj slavskoj trpezi, pogledajte kod nas kako je, to su još gore stvari, Coca-Cola, mislim, i sve to piće ovako, od rakije do šampanjca, viski, čuda. Ja mislim da to već kad se pije, da to treba da se pije domaći sok, domaća rakija, domaće vino. Znači, kogod slavi slavu, treba da obezbedi nešto prirodno, znači ne kupovno, nego nešto domaće. Danas to imate da nađete, imate na internetu te grupe, ljudi prodaju domaće stvari, kačkavalje, jaja, sirve, kajmake. Znači, možda uzmete što hoćete i za tu, bar tu slavu umesite. Drugo pomodarstvo je postalo da se da ljudi kupuju slavski kolač. Možda to jeste donekle ok nekome ko radi u gradu, pa nema kada da stigne da mesi sve to, ali to meni nije jasno. Izvinite, ali to mi nije jasno. Da li smo postali toliko instant nacija da sve mora momentalno da nam se odobri, da sve moramo da imamo, da ne možemo za slavu da umesimo kolač. Znači, sveštenik je došao u kuću, osveštao je vodicu, s tom vodicom pokropila se kuća, malo smo popili mi ukućani, i posle toga od ostatka vode zamesi se taj kolač slavski. I, znači, taj kolač je zamešen molitvom sa svetom vodicom, sveštenik je to blagoslovio. Prereže se u crkvi, eventualno u kući, sad pogotovo u vreme ko ne može dođe do crkve, u inostranstvu pogotovo i tako dalje, nemaju neku karantinu i tako dalje, ali pravilno je u crkvi da se odnese kolač u crkvu, da sveštenik prereže i tako. I ovaj, onda dođemo, ali najbolje bi bilo kad bi sa gostima to prerezali. Znate, gosti su tu došli da slave slavu, oni su došli da jedu. Ja, eto, zato što slavim časne verige, pa nema mnogo tih slava, sveštenik je dolazio kod mene na slavu, znači kad sam mali bio, i prereže kolač pred svim gostima, i onda se poslužimo sa žitom, uzmemo čašu vina, i onda sednemo, i onda ide redom. Ne znam, ja ne pamtim da se na slavi tamo kod mene pričalo o politici. Uvek se veselilo, uvek se pevalo, uvek rekao hvala Gospodu Bogu, eto, malo sam okupio taj narod, zadužili su me, kum mi uradi ovo, ovaj mi završi ovo, hvala Bogu, eto, Bog me obdario, imam ljude oko sebe, dođite da se proveselimo, što kaže onaj otac kad je došao bludni sin, pa kaže, zakoljite jagnje i zakoljite tele ugojeno da se proveselimo, i tako dalje. Tako da, ovaj, Gospod nas na neki način, ovaj, prvo čudo koje Gospod učinio bio je u Kani Galilejskoj, kad je vino, vodu pretvorio u vino. I bio na svadbi, dakle otišao sa svojim apostolima na svadbu. Znači, sad neko kaže da li je Gospod se smejao, da li je on ovaj bio, naravno on je brak blagoslovio u toj Kani Galilejskoj i pretvorio vodu u vino, ljudi su pili to vino. I nestalo je vino. I da ne bi bila sramota domaćinu, Gospod napravi čudo, a onda trpezar okusi to vino, pa kaže, ej, svako kaže iznosi prvo dobro vino, pa kad se gosti opiju, onda se iznosi loše vino. Posle im je sve jedno, oni samo toče. A ti si čuvao, kaže, dobro vino do sada. Znači, posvedočio da bolje vino nije probao, kao, ej, tek sad iznosiš ovo dobro vino. Dakle, kad je vaša slava, iznesete vino, to nam je od Boga dato, to grožđe, blagosloveno, vinom se pričešćujemo mi, tako? Dar pšenice, prosvora, zamislite kad bi prosvoru za liturgiju ovaj kupovali. To se mesi, kolač, zamesite, pustite decu neka se igraju, dajte im brašno, vodu, oni će to da umese igrajući se u to, naučit će šta je ta slava, da ta slava nije samo ja došli na gosti, ja da jedemo pijemo. Kupili smo tamo vakum, predjelo, naručili smo rošti, došli gosti, hvala Bogu, odoše, da se malo odmorimo i tako. I šta smo mi tu sad slavili? Slavi se stomak kod nas. Ovaj, tako da malo tu treba da se obrati malo više tu pažnja. A sad baš gledam časne verige,
To su lanci kojima je Sveti Petar bio okovan kad je bio u zatvoru. To su baš onako debeli lanci koji dan danas se čuvaju u Rimu u crkvi Svetog Petra i Pavla. I ja kažem kako mi je želja da nekad odem da eto to vidim, jer to nekako me vezuje za tu ličnost Svetog Petra, koga iskreno mnogo volim. Zavoleo sam ga još kad sam mali bio, nekako njegov lik mi je tako bio prijatan i mio, da je, a on je bio oštar onako. On je volao i da se potuče ako treba i sve to, a bio je iskren, dobar, hrabar, jak, Petar Stena. I nekako zavoleo sam ga tako i sve to. I onda razmišljam kako ljudi koji slave slavu, recimo ljudi slave slavu Svetog Nikolu, njegove mošti su u Italiji, u Bariju. Znači kako da ljudi nemaju želju, toliko odu obiđu do neke gluposti, idu na ne znam nija kakve stvari, a da ljudi ne znaju ništa o svojoj slavi i da nisu otišli u toku svog života da celivaju mošti. Pa to je nešto što treba da bude nama Srbima, pogotovo Srbima, zato što mi smo jedini koji imamo slavu, jednu životna želja, hodočašće. Ne mora da bude da hodamo, ali da idemo tamo, da se poklonimo našim svetiteljima. Kozma i Damjan, ljudi imaju pojma da su njihovi mošti s opoćenima. To bar možda odu kad dođe. Znači, malo da to pogledamo, koga slavimo, da naučimo, da se zbližimo sa tim našim svetiteljima. Iskreno, da vam kažem nešto, ja sam vrlo neprijatno iznenađen. Kad sam pričao pre neko veče, pre neku emisiju, pričao sam o ikonama, koliko ljudi je ostavilo komentare da su ljubljenje ikona u stvari idolopoklonstvo. I koliko ljudi je reklo šta će nama svetitelji, oni nisu predstavnici pred Bogom, nama ne treba neko ko će da bude između nas i Boga, neko predstavnik, mi direktno pričamo sa Bogom i tako dalje, pa su navodili ne za neke pasuse iz Svetog pisma i sve to. To što ste vi našli nešto u Svetom pismu, to ne znači to tako. I đavo može Sveto pismo da koristi u svoju korist. Pa Jehovini svedoci kad idu i tamo, ovi sektaši, šta ti ja znam, oni nose isto Sveto pismo kao mi. Samo oni imaju svoje tumačenje Svetog pisma. Čak i dođu sa prevodom, recimo, sinoda i tako dalje, i onda ti tumači sve to, a mi, dao Bog pojma, nemamo Sveto pismo i onda ni mi ni ne znamo šta oni pišu. I onda kažemo neko sektaška knjiga, nije to sektaška knjiga, nego sektaško tumačenje, jeretičko tumačenje njihovo, izvrću, izvlače iz konteksta, uhvate se za nešto i drže se to kao pijan plota. Ili prevode previše bukvalno, ili prevode previše alegorijski. Vrlo je opasno to. U svakom slučaju, kako možemo da shvatamo da je celivanje ikona i moletva pred ikonama idolopoklonstvo? To meni ne ide u glavu uopšte. Moram da vam kažem, tu su se ratovi vodili oko toga. Ali znate kad je to bilo, ljudi moji? To je bilo pre 1000 i kusur godina. I da mi i dan danas to nismo suzbili, da nismo shvatili značenje ikona. Pa imali ste ikonoborce, ljudi koji su išli po manastirima i tražili ikone, gde su ikone sakrivene i da ih spale. Kao nemoj imati idola, pa nije to idol. Kako je idol? Sveti Nikola je neko koji je istorijska ličnost. Gospod Isusa Hrista su ljudi videli. Imate izveštaj jednog rimskog vojskovođe, tu ću da probam da vam nađem, jednog rimskog vojskovođe koji je video Hrista kad se vraćao za Rim. Hristos je bio na brdu, propovedao i on je to video i prišao je da ga vidi. I on ga je opisao kako izgleda. I oči, i kosa, i sve to. Taj izveštaj dan danas se čuva. To je dokaz istorijski kao da nije Hristos izgledao ovako. Mi imamo izveštaj kako je Gospod izgledao. To je činjenica. To nije nešto izmišljeno. To je činjenica. I naspram toga su ljudi napravili ikonu, to su slike u stvari, kao da sam sad uzao fotografiso. Da li je, recimo, kad ja slikam svoje dete,
kad je slikam svoje dete mobilnim telefonom i postavim recimo na pozadinu mobilnog telefona sliku svoje dece, ali to je idolo poglonstvo. To su gluposti. Samim tim što poljubimo ikonu, poljubimo tog svetitelja koji je stradao za Hrista, Sveti Petar apostol, to je apostol Hristov, prijatelj Boži, to je prvi do njega bio. Koliko su samo noći njih dvojica sedeli do kasno i razgovarali i jutro sačekali u tome, gledajući nebo, pa mu je Gospod objašnjavao gde je šta, kako i sve to. To su stvari koje mi naravno nikad nećemo saznati, ali osetimo nekada u blizini jedni drugih tako nešto. Gospod nama to dozvoli da osetimo. Sveti Petar, osnažen ljubavlju Božijom, odlazi propoveda po celome svetu. Strada, izruguje se svojom smrću, kaže, okreni moj krst naopako, jer nisam dostojan da umrem kao Gospod moj Isus Hristos. Oni okreću njegov krst naopako, on se izruguje sa svojom smrću, znači još produbljuje svoju. I kako takvom čoveku ne odati počast, ja njega nisam stavio za Boga. Sveti Petar nije Bog. On je prijatelj Boži. Prijatelj Sina Boži. On je neko ko je stradao, on je neko ko nije moj idol, on je moj uzor. Ne idol, postoji razlika, idol i uzor. Ne znam kako to ljudima nije jasno. To kad poljubim njegovu ikonu, ne ljubim ga zato što ja sad njega proslavljam, ko ne znam, nekog Boga, ako neko božanstvo, nego zato što poštujem i kažem Sveti Petre, eto, molim Boga za nas. Ti si njegov prijatelj bio od uvek, ti si prošao, ti si čuda činio, svašta si radio. Eto sada, Sveti Vasilije Ostroški, da li je to idolopoklonstvo kad idemo i poklanjamo se njegovim moštima? Koja je razlika između toga što neko ode u Ostrog i poljubi kivot sa njegovim moštima i poljubi njegovu ikonu? Koja je razlika između toga? Nema razlike. Ar meni, ne mora da znači, možda neko smatra da... Mislim da je to vrlo krivo značenje. Kažu ljudi, nama ne trebaju zaslonice pa Bogom. U redu je to. Naravno da imamo tu slobodu da se Bogu obratimo lično i obraćamo se Bogu na liturgiji. Znate. Ali da mi mislimo da smo mi s Bogom mnogo bliski i da mi imamo pravo da mu se obratimo ono u smislu ovako, onako, zar to nije gordost, da ne kažem prelest? Zašto ne mogu da kažem, eto, Sveti Petre apostole, u mojoj molitvi, moli Boga za nas. Sveti Vasilije Ostroški, čuvaj moju porodicu. Pomoli se Gospodu za nas. Naravno, Presveta Bogorodice, zastupnice i majko, pa ko će mene kao majku, sad recimo žena se moli, da razume ako ne ti, moje dete je u bolu, moje dete je u bolesti, moje dete pati i ja patim zbog toga. I ko će mene majku da razume bolje ako ne ti, koja si sina svoga rodila, koja si ga odojila, odhranila i videla ga na krstu, kako ga ljudi bičuju, muče i razapinju na krst i ubijaju ga iz zavisti. Ti si tu bol prva iskusila, prva osetila, pa ti si, tako će da me razume. Jel to idolo poklonstvo? Dajte ljudi, nema to veze sa tim. Naše slave su nešto što krase naše srpstvo. Sve imaju Rusi, imaju Grci, isto odnos prema svetiteljima, ali niko nema tako dubok odnos kao mi. S tim kažem što se kod nas više to pretvorilo u neku tradiciju, u neki folklor, neki kult, nego što bi to zaista trebalo da bude onako jako, onako moćno, da naša slava ikone, na koji zid ikone, i posađeše se ljudi na koji zid ikone. Ko ljudi, stavite ikonu da možete da je poljubite. To je bitnije od toga na koji će zid. Meni su ikone na svim zidovima, u celoj kući.
treba na istok, treba na istok, znači na istočni zid da bude, ali zašto na istočni zid? Nije zato nekog feng shui ili zbog neke, ne znam ja sad lupa gluposti, zbog neke energije i nekog balansa u kući. Nego su svi oltari na svim crkvama okrenuti prema istoku. Mi se molimo okrenuti prema istoku. Istok je izlazeće sunce, Jerusalim, novi Jerusalim. Gospod dolazi odatle. I mi smo okrenuti prema istoku kada se molimo Gospodu Bogu. Znači, ta ikona na istoku je zato da kada ljudi stanu, da se mole da bude okrenuto prema istoku. Ali ako ti se ne pomoliš svoje ikoni, možda bude na kojoj noćeš zidu. Ovdje, recimo, u ovim krajima ikone su uglavnom u sobama gde se slavi slava, znaš. Imaš slave posebno, ovako posebne prostorije ovde ljudi imaju, jednu sobu recimo u kojoj su stolovi i stolice i tu je ikona i tu se slavi slava. I tu se dolazi samo kad se slavi slava i tako da je to prostorija namenjena za to. To je ovde u većini slučajeva tako. I ta ikona stoji tamo samo, stoji tamo prazno. Prašina se navata na njoj. Neko ima kandilo, ne zna kako se to pali, nikad nije upalo. Nekome kandilo stoji baš na ikoni. Ja pitam, kako ljubite tu ikonu? Kako se molite tu pred njom, kad to baš tu stoji? Sve to. Znači, podigli gore visoko, pa iznad nekog ormara stoji. Ja rekao, kako rekao vi ljudi, koja je poenta ovoga? Dakle, ono što hoću da vam kažem jeste, ljudi, da gledate suštinu, a ne formu. Znači, nekom je bitnije, ne, ikona stoji na pravom mestu, to je to, a to što ništa ne služi, to je druga priča. Nama važnije mesto u kući zauzima televizor nego ikona. Pa zar nije tako? U centru svačije kuće i u centru svačijeg dnevnog boravka nalazi se televizor. Ja možda kažem, aj sad 1%, ali mnogo daleko i manje od 1% gde ljudi koji nemaju televizor sa namerom i tako dalje. Televizor nam je postalo mesto okupljanja. Televizor je postao sabirni centar. Ali o tome ću reći nešto malo kasnije. Dakle, naša slava koju slavimo, naši svetitelji koji su nam uzori, nisu ni sad zaštitnici. To nama, to recimo ljudi koji ne znaju, ne razumiju su pravoslavlje, pa sad onda su pročitali ili čuli neku knjigu, pa sad onda oni krenu da pametuju, da pričaju šta su ikone, šta su svetitelji, tako dalje. Drže predavanje drugima, što kaže vladika Nikola, lako naučiti psa, lako je naučiti stoku, ali teško je naučiti onog koje ne naučen, posto učitelj drugima. I sad oni drugi uče i kažu to su zaštitnici, to su kao bogovi. I sve kao što je nekada, recimo, u mitologiji Slovena, ajde da kažemo tako, postao bog kuće. Pa svaka kuća imala dobrog boga i lošeg boga. Pa ja sam to kad sam bio mali pričao, to se sad izgubilo. Ali mi kad se naljutimo jedni na drugi, kaže, vidjet ćeš ti svoga boga. Vi koji ste malo stariji, vi se sećate tih reči. Vidjet ćeš ti svoga boga. Znači onog lošeg boga, onog demona koji je zadužen za tvoju kuću. I tako dalje. I onda je, recimo, to je na neki način bukvalno istiskivanje nekog paganizma i opravoslavljanje paganizma, ali se i dalje zadržalo. Sveti Petar nije zaštitnik moje kući. On je moja slava, moj uzor, moji preci su slavili Svetoga Petra. Znači, moje da sačuvam i da prenesem dalje, da se to dalje slavi. Znate, kada su ljudi bežali iz Hrvatske, kada su ljudi bežali sa Kosova i Metohije, uzmu ikonu i odu. Uzmu slavsku ikonu i odu. Bude požar u kući. Ljudi ulete unutra, uzmu ikonu sa zida, skinu i izađu napolje. Nisu uzeli zlato, nisu, i sad neko meni kaže, znaš, ta ikona, to je paganizam, to je ovo to. Taj čovjek je život rizikovao zbog te ikone, donio ikonu. I ja znam, upoznao sam ljude koji nisu stigli ni ikonu iz kuće da uzmu. Nisu stigli. I to im je bol ostala velika u duši. Kaže, oče, ni ikonu nisam ponio svoju.
krsne slaveno ostala tamo recimo. To je mnogo teško, mnogo teška tema, nećemo sad o tome, ali hoću da vam kažem da morate da gledate suštinu. Ne može se gledati samo forma. Ko gleda formu, ta je farisej.